I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi meč. Danas igramo opet duo bot. To je sa mnom Andrija kao i uvek. Ćao. I vratno ćemo opet iscepati bot kao i uvek. Tako da, tako je. Bez mnogo kontrolisanja rascepat ćemo. Da. Ne, brate, ne daj mu mid. A? Ne daj mu mid, ovo hoće mid. Da ideš. Okej. Au, brate, kome spamuje ovo, šta je ovo, jebote? Au. Ja, rešio. Ma, vratite fore, ajde biži, kurac. Čekaj. Šta je? Ja uviš. Može. Koga da banujem? Eni banuj, brate, tako nekoga. Oh no. Ban Renekton, brate, ko igraš Renekton? Kako se piše currently? C-U-R-E-N-T-L. C-U-R-E-N-T-L-Y. Jer gledaš engleski. Brate, zaboravio sam. 2005. No ovdje u Srbiji 2005 nismo ni internet imali. Imali smo za kenš. Dobro, brate, ali ono... Pola Srbije nije imalo internet. Samo 5 godina manje. I onako, end stavim. Izripat ću. Peace. I ja, Blitzcrank. Pa ne veze. Veoma opušteno i pozitivno mi ćemo ovo da pobedimo. Da. Za plan. Dobar je LeBlanc. Mi će oni uzeli LeBlanc, subimo odmah. Da. Šta? Koji je ovo jezik? Milan Majgar Vagi. Ovo ti je, da, mađarski. Tunguzija, napiši Tunguzija. Ne znam kako se piše Tunguzija, fazom. Tunguzija. Sa S. Da. I sa J, brad. Da. Po srpski. Ja mislim da ovo neće biti. Ne, dobro. Ja mislim da će ti uzeti činjenicu. Pa i srpsko je. I mađarsko je. Ne, brate, Milan ti čisto srpski ime si normalan, dečko. Pa vjerojatno ima ljudi koji se zovu Milani u Mađarsku. Pa jebi ga, oni mi kradu ime si. Brate, grad u Italiji se zove Milan. A? Ti kažeš da je čisto srpsko. Pa naravno. I'm not a bitch, I'm a whore. Napišem okej. To. Gledam tim, molim. 1000 čeka. Što bi znao kako se piše expensive. Sive, bra. Dobro, lepo sam napisao. Ovo nije igranje Lola, ovo je učenje Mikija engleski. Ditch bitch sam napisao. Ditch bitch. Jao ne! Šta je? Rune nisam promenio.
Da li su za Perun? Ne, brate, to sam AD. A, dobro. A Raging igra AP. Stvarno? Da. Mislim da. Dečko, zjebavam ti normalan si. Ne znam. A, dobro je. Ne, naložio sam. Otko znam, brate. Ideš Lich Bane, Rabadon, Rod of Ages i... Ma da, bacim je u one-shotem bilo koga. Da. Nešto sam jedan put uzeo AP rune i nisam provalio do kraja gejma, a bio sam fazom 15-1, brate. Pričaš. Ja ne znam kako sam dobio taj game. Ja, da mutuješ telefon. Hoću. Headless je Karim, kako dobar skin. Što, kakvo kali sine. Krimu sam. Promenili su splasha. I jao, zamisli da sam na Sheepu. A Kali se zove Sheep Slayer. Ju, au brate. Sad kad bi se meni neko učito sem... dobro, evo. Meni se nije Samo učito ovaj Ganiru, mi nisi učito. Ni meni. I Time Lord. Ni meni. Underworld Wukong, brate. Aha. Kako to dobar skin i brutalan. Ja imam Underworld, Twisted Fate pa nemam. What? Stvarno? A ne igraš ga fazon, kad bi mogo da mi giftaš, brate. Znaš koliko bi ti bio zahvalan? Jebi. Dobio sam ga na Hextech craftingu. Ma no shit, kupio, ja mislio si ga kupio, brate. Potrošio sam pare na njega. Da. A ne igraš ga. A ne igram. Chip Riven. Nice. Ali ovo je sad Baja kupio za Worlds, vidiš da piše 2016. Vidim dečko, nisam čarao. Dobro, sam to. Spremili smo se za cepanje. Naravno. Samo optimistično. Da. I ja, 4. 5. Šta radiš tu? Menjam ovaj key binding. Počeo game, dečko. Znam, a neko je promenio. Koga je promenio? Vjerovatno Alex. Dobro. Let's go. A šta još je key binding? Ono hotkeys, ono sranje. Ama ne bre, da, na tastaturi. To. Možete, meni je samo drugačije ovo za ward. Što sam stavio na ovaj klik na mišu. Meni je ward na 4. Ne, meni je ward onom na sranju, na mišu. Ward mi je na 4, a četvrti item mi nije uopšte bindovan, a na space-u mi je ovaj drugi item. Pa nemaš četvrti item, debilo, u četvrti item će ti gleda kao ward. Dobro, onda 5 dole, znači jedan item nemam bindovan. Vidiš di ide 1, 2, 3, 5. Ili jednostavno Rito ne zna da broji. Da, ili to. Ali ja ti kažem samo jedan item bilo koji. Znači, kad gledaš ovo bez borda, znači četvrti, ako ne gledaš... Dobro, bolim ovo, dečko, ajde čuti. Dobro, pitao si, brate, što je kraj. Proti koga igramo? Znači, ne diraš minioni dok mi ne treba. Uzmeš prva dva sad na početku i poslije ne uzimaš. Ajde se. Sad ne dire više. Da. Idem ward. Pazi ovdje blitz, brate, a da vardaj ovdje, pazam da me ne huka. Ne jebi. Što ću ja da vardam? To može me huka kroz minione, ne može. Ovdje ima jungler, kekrim. Au. Nice. Ignite me ubila, bro. Nema Ignite, oni su kripovi. Fuck. Kripovi su ubili. Ubili su kripovi, a? Super. Pa nema, ubili ga, pošto Riven nema Ignite. Čuvam relic za Canona. Ajde. Mislim, dok ubijamo Canona ja ću već dobiti drugi stack, ali ajde, nema veze. Čuvaj. Nemoj. Nope, kako sam znao će huka, brate. Tako je predictable da to nenormalno. Providno.
Brate, da. Ako ćeš na srpskom. Andrija Srben. Da. Ja, kako ga on nije pogodio? Oh. No. Zato te huku da bi te ubili, brate. Vjerovatno. Ne, imam i flash i drugo, nema veze. A, okej, onda. Ajde, neću pušam, ali. Ajde, samo ću onako last hit, ono. Čekat ću Ajde. da... Pošto Jhin ne može tako da clear away kao ja, brate. Nema Ariel, ne ništa. Pa to. Ja blisko to. Ne boj. I oni sad ne pušaju pičke, brate. Viš da je Jhin isto čeka. Čekaj da ispušam i onda da im dođe hekanje. Pa da. Ali Big Dick neću. Ju blisko ti onda. Pazi šta sam ti rekao, Aj beš. I ja. Ja egzostim. Ne znam što se flashao, brate. A on to upalio kritičinu. Na. A ne veze. Ovo im nije trebalo, sad si Miki naljutio. Naravno. Sad ću već, sad ću što ću da radim. Idi back, uzmi ako imaš nešto. A nemam za sidestone. Idem Ništa. back da dobijem za sidestone. Ali ne trošiš toliko mane, ne trošiš mane. I ne uzimam kripove, ostavi meni. Ako nekako uspeš. Treba mi pare za sidestone. Pa jebi ga, nas kupit ćeš pare. Ubit ćemo ga. Moćemo kurac da ga ubijemo. Dobro, barem smo branovali flash. O, what? Šta bude? Pa... A da, minioni su jači, ja se čudim kako ga nisam ubio, brate. Don't go in, please. Ne, imamo Mumu, ja nisam mi svalio. Stvarno, Da. nice. Nemam nikakvu kombo, ne. Ko, mi? Da. Kaže nemamo kombo, si normalan. A dobro, nemamo nešto specijalno, baš onako... A oni imaju PM, brate. Da, oni tek ne. Ma da imaju, brate, Wukong ulta i Hecarim, brate. Mislim, ono. Nemam relik za ovog velikog modula. Strašno. Daj Varde, brate, majke ti. Nemam vodu. Ja ne smijem da Vardam, zašto ću mu biti ako odem tamo. Ko će to biti? Pa oni, brate, šta će više. Dobro, neće. Znaš koliko mi se to puta desilo? Odem za glupog Varda i ubiju me, brate. Nope. Dođe z njega. Ne, brate, nije Dođus, nismo vidjeli, imali smo sreće. Brate, ja sam ga dođao, ne znam za tebe. Ja sam znao će huka. Dobro. Tebe nije ni mogo da huka, bio si daleko. Mogao je, brate. Baš si ga pogodio, brate. Pa ono na ivici, bukvalno milimetar. Šta radi ovaj Mumu, brate? Idem ja nazad po sajcu. A Mumu 5. level, ja 4. Evo, brate. Kako već ne uvijem? Ma ono, brate, gledaj. Aj farmuj do petog. Što? Ja, već. Farmuj do petog ako imaš 91 bod. Kako misliš da farmam, brate, pored ovih? Evo ga, dobio si. A, sad idem nazad. Ne, brate, imam BF, može. Ja, mogu da dođe do defa. Voli ga buksa. Tukso. Dobro se sjeti. Ko imam 6. level nisu? Znaš. Oh, nope. Ono kad je jungler veći level od Adi carry.
Šta da radim, sad da plaću? Mm. Mislim, i ja i Jin smo peti, brate, kuda on je. Ja sam dobio 6. I u Jin me out farmamo, moram farmam bolje, brate. Daj hituj ga, to bre, mačko. Pusti kill, molim te. Šta radiš ti, dečko, si normalno? Ja. A bit ću. A si ti luci, ne? Puci. Ja. Ajde. Ne, tu si hekčem. To, ne. A šta to, brate? Ne! Au, še. Au. Brat, Au, brate. htio bi ti lizalicu sutra da si izgubilo se. Ma da, si lud. Šta ređe ovo vreme? Ko? Šta ređe ovo vreme? Pogledaj. Ne radi tastatura, brate. Ne kupi novo. Hvala Bogu pa LeBlanc dobija Kali, inače bi se ubio, brate. Kako može da ne dobije? Što? Kako klupova Riven, brate, napada klona, brate, au. Klasičan Riven igra. Strašno, brate. Sve se skine. Ne, brate, oni... Kako možeš buš tako glup da ne provlažite klon? Ja ponekad kad igram Wukonga, onako ih trolem i kliknem S i stanem odmah i oni misle da sam klon. Ali me napadu još uvek što najgore. Što su glupije, brate. I ja, sad se mogu sve ove klipove pokupiti, ako se kreću. Pa nisi, pošto si support. Mogu se. Što se smiješ? Ne znam. Pa nemoj više. Šalim se. Ne, nije zdravo. Fuck! Dalo dosta više ljudi! Sad će me huka, brate, sad će me huka. Neće, ajde beži. I ja, kako me ubiš, ne znam imam. Brate, ja ne znam kako je baja... On je normalno, znači... Ne, brate, nego svaki drugi lane failuje i onda dođe kod nas i čmari nas. To će da me ubiju još, brate, gledaj. Treba se bežiš. A volim ovo, brate. Olik je 5-0, super, brate. Stvarno. Uj, jebo. A volim ovo, brate, iskreno. Pali def. Šta radi ovaj momo, brate? Gledaj ga, brate, sve će da umre još. Nema manu, nema ništa, brate. Ali ja mogu da upam. Ono, Ja. šta radiš to, dečko? Ne budem. Ja, ult je pobedim. Pa šta mu fali? Pa ništa, nikoga nije ubio. Šta je ovaj momo blejao da je beži, bre? Ne znam. Useless debil. Kako može fela sa momom, brate? Ajde, nemoj da uzimaš klipove, ubit ću te, majke mi. Pusti, nemoj da diraš. Kako sam popizdeo sad, majke mi, nervira me, brate. Nik se ne bude. A ti je Varda, jebote šta radiš, imaš sad 100, ne vrdaš nikad, brate. Pa ubili su me, brate, ja krenem da wardam i krenem se bijem. Sve ću pola LeBlanc dobiti. Aj beži, brate, ovih... Varda je ovdje, brate. Ajde dođi da ti dam Kenana. Brate, dobili bi ih da ovim Kekrim ne dolazi s tobom. Pa naravno da bi dobili, brate. Mrzim te liko što ne pušte na miru lane, brate, nego tako smaraju. S jednom rečju zovu kamperi. A? S jednom rečju zovu kamperi. Pa dobro. Dakle meni kill. A da, ubio sam... ne znam koga, blica. Ja, gledaj! Au, brate, ja ne vjerujem, dođi Aj vamo. u našem džunglu. Aj, jebi ga. Ja ne mogu da verujem, brate. Ne znam šta ovaj mu radi, brate, nema uopšte kontrolu na našem. Teraj se u kurac, brate. Gledaj. Gledajmo nas, brate.
Kofli me. A, Ja bi ono dlan. oh nope. Ne znam što ih Hekarim radi na botu kad može da bije mid. Ne, nego ovo LeBlanc ne može tanku, to je problem. No maj. Gledaj ovog Hekarima kako retardiram, brat. Ovo je mumus. Brat, Jel imaš ulti, alo? naravno imam. Hoćeš? Aj ulte, brate, znači... Ako, da što mislim ćemo biti iskreno. Ovamo. Jebi ga, ne veze. Brem sam doletao. A to... Sad vardaj ovdje. Kako mašimo ove... Ja ne, beži. Peder mali. Stoji ispred mene, brate. Evo LeBlanc. Kakav gank. Kad nas ubiš svo troje. Kad nas ubiš svo troje da došli. A da si, ja. Ova LeBlanc bi obrisala ovog lika iz QIV, brate. Imam rad. Ma nemoj koristi, ne treba mi. Pa da dobijemo obojicu gol. Uzmi Canona. Ove male ti ne trebaju, brate. To je Blitz, brate. Ovo česi ovo Akali, brate. Ja sam 7. level, a veliki 8. Dobro, sad ću ja 8. No dobro, nema nešto mnogo farma. Ne, brate, znaš što je fazno što će Jhin sada? Gledaj ovo, aman, više ljudi. Smorili ste jebeno. Aj, si jebem ti majku, ja tvoju retardiram. Dva mater više. Smo izletio na ko boli. Daj spamuj asist, molim te. Kako mi ne ide na kurac ovaj Hekarim, brate. Ajde spom. Ne, krenut ću tebi. Sam wastovao i flash i heal i sve živo, brate. Jasno. Blago, već nekaj se pošto kampuje ovdje. Jebem ti mama, ajmo umri. Kurac sad. Imamo. What? Ajde, hukuj me još jednom pizati materijen, s čuo se poubijam sve. Ovo je boli kurac. Umro si, ja? U Jhin dominating, brate. Ma, bit će dominating. Ajde, znate, turret ne možemo nešto. Krene na vas ubiti. Ju. Prvu. I, ajde ubiti. Mrtav sam, brate. Ja sam uzeo cijelu runicu. Ovaj krate nije pingovo, jel da? Što si rekao? LeBlanc nije pingovo, naravno. Znači, pazi, znači nije ni pingovala. Ajde da pingova da ne napiše SS, ali nije ni pingova. Nisam 3-4, dobro je, brate. Nisam toliko loš. I stigao sam Džina još malo farmu. Da ti kažem, on će poslije biti sranje, veruj mi, brate. Mislim, Jinx je mnogo bolje dikerije od njega, on je za teamfight meni iskreno sranje. Beži, Hekarim. A jebem ti majko, aj skloni se. A tu sam ja. Aj dođemo da ga obrišemo. Ajde. Dođu se. Tu je. Ja ću kod meni. Hu baci.
Jeb ti mater. Oh, fuck. Šta je bre? Kalija. Da nek dođe i njoj će. Alo! I jao. Zašto su sa njih četvoro ovdje? Aj kući bre, deci, nervira. Au. Gledaj ovo! Ajme gađe, jebem ti mamu, ne mogu ni da trčim kad tebi mrtvi. Brate mile. Ja sad će da obrišu ovog džina, ili neće? Što će mi ga naskoči ga sad? Ili neće? Oh my. Zašto je njihov cijel tim bukvalno bio ovdje? Otko znam, brate. Gledaj ovo, brate, si na botu. A mu treba samo dobro ulti da pogodi. Gledaj, Au, brate, ali on... Kako je lik... Imao je šansu da Kako je lik mogu da ulta, on nije ni svestan, brate. Ja, ovo je to. Aj ubiti tog Jimmy, jednom u mamu. Dam ti Aj, mati. na A Kali je ovdje. Ja, treba mi vision za rocket, brate. Daj, idi tamo, reci mi. Evo je. Ček. Ja, brate. Pušti mid, ja ću bot. Mada je hekarim živ, ali ne. Kako ja mu mogu da ulta da ih obrišemo onako lepo. Mislim svakako smo dobili, ali Mogu smo ja kao. mogu je, brate, baš da ih... Disrespektu. Juuu, koji gangbang. Gle mene ultu, jedino. Ja, gledaj ga Blitz! Ajde, momu tuci, vidiš da se živi, jebem ti majku. Idi u blizu. Au, brate, da li... Ja ne mogu da verujem, brate. Kako znam da sam ovdje? Što si ti uradio, dečko? Nema. Reporte mi ja tebi mamu, koju mađarsku retarinu. Ne znam da li je on Mađar, brate, ili onaj drugi. Da, on je Mađar. Možem da on radi nešto, napidanje i kao sad radi nešto, kurac radi. A ovo je Mumu uz AP Junglite. 1-5, 1-5 sa Mumom. Kako je to uopšte moguće? Alo, dajde bot. Aj reportuj ovih hekarima, molim. Gle, beže kurvetiran. Gle za koju on upao, molim. Aj kući bre, dečko. Ja sam prekinuo tu dečko. Prekinuo te vremena, ja tu mogu Ti si retardiran, brate. Nemoj se. Ja. Ja sad ću da gledam. A ne, to sam ja kill, brate. Ja kali nešto. Evo, Evo čekarim ovdje. vidiš. Leti. Ma kraj, brate. Ajde bre, jebala mamo, aj letite više, pizdala materina. Ajde, pomagajte, u pizdu materinu. Tripoli uzela ova kurva, brate. Nemam pojma na koji fazu. Ajde, ubi nekoga, jebem ti majku, ne radiš ništa. Report! Da dealoš damage.
Kako jedu turet, brate. Jeste, ne vidim. To je bio za AD, fazon. Evo, nekako smeta. Ko se smeje? Lično svoje ovdje smeta. Ovi su 14 levela, ja sam 11. Kako se mi je dobiranje fight uopšte, ja ne znam. Koji? Moram? On kod tureta našeg. Aj, što mogu ovdje. Crveneni kurno. Au, brate, ja ne mogu da verujem, znači. Ja, aj kući, djeco. Kući. Rip in peace. Evo, samo lepo si on upio i jebamo ima. Ček, ti si ih digao, brate, ko lud. Da. A, hacker nije bio tu, zato što bi dobro, što radio je momo, brate. Koga bi? Što će se pobiju, brate. Vi hackeri mi nenormalno. No, ne seri da je normalno, Lik 6-2. Kući bre. Jebem ti mamu bre! Gledaj! Radi ovo ovaj banka. Ali lik lud, brate, ja ne verujem. Brate, znači ona tryhardčina najgore. Znači najgore su. A jebeš teamfightove kad dođe hacker i mi obrišem. Pa ti, hacker nije bio tu, zato smo mi dobili smo 5-3, brate. Gledaj ovo! Znači, deletovo me lik. Ovo Blank ne radi ništa. Aj GGVP! A čekaj ti mene, brate. Dobro, ja nisam napido pana. Ti ću i na bot, brate, ovo ću uzmi inhib, pazim. Ajde, skonči. Defuj turec za inhib, brate. Alo, dečko. Ajde. Što ja mašim, ja ne mogu da verujem. Gledaj ovo, sad ćemo obriš. Alo, hoćeš. Nope. Evo, gledaj na mi, gledaj. Hekarim ludi, gledaj ga. Ajde ubite ga, molim. Brate mi. Šta radi ovdje? Ne, brate, ovo je Leblanc retardira, napide se ima ne radi ništa. Uzme stoji i gleda Akali, Akali ubije i onda napiše GG. Kako glupa ova Riven, ova bre LeBlanc, ne znam shvati foru fazu. Napisala fuck you, you're bronze i napiši Riven no you can't play with us.
I neko mu zabije, brate. Ja. Kao da je on bronza, ne razumiješ? To što je LeBlanc tako glupo da ne shvate. Drago. Da sam vidio malo ranije, mogo bi da stilam. Pa, kad si je nafidao. Ne znam ni ko je nafidao. Bilo ovo vrijeme ne znam ni zid oprosto. No dobra je Riven, nema da kenješ, brate, nego problem je Amumu glupi koji 2-7. Ne, malo se dalje od mikrofona. Okej. Що ще, Карінда не сул, ти сам чи остаток, остаток тіма да се онако колепсuje na nas. On je top, brate. Ja probam ih ubijemo sve. Koga? Pa brate, i doći će on na kraju i pobrisat će nas. Sve će se stvoriti ovdje. Vidit ćeš, brate. Karen dolazi odavde, ja ti garantujem. Ima uzem top. Gdje ćete? Vidi kako je Karen. Vati, šta si ti uradila sad? Gledaj ga kako je brz. Mrtav sam. Nope. Kraj. O tome sam ti pričao, brat. Gotovo. Imamo mu sad ult. Da, ult na kraju teamfight. Iskreno, brate, Hikari mi carry. Ali teško carryovati sve govno. Au, brate. Šta rekao da je Hikarim govno? Ne, govno nekom uspješno da ja. Neko ti? Šta radiš to? Što se flash tako po nubu, ne? Ne znam. Ajde sad, pa možemo sad ih. Pa kad ja ne bi bio slova, ne rakujem. Tuci. Vedi, ja Karima glupu. Među Dreamy ovdje. Tuci prije multi za... Pa gradi mi ih, jel te si lud. Šuć. Jebi ga, brate. Tuci bre. Šta da tučeš, normalan jebote. Report the premium barn. Pa, ne support. Nisu se isto pravi nekog bliska.
server, ja ne znam ljudi. Ne znam rečenicu da se nastavi. Brate, ovo je iskoristila pasivno na minjone, kakav idiot. Ko? Au, brate. Ma, LeBlanc, brate, to je bilo. Aj mi predamo ovo. Neću. Zašto? Samo se pičke predaju. Šta radiš to, dečko? Dođem kupovat. Da upiš nešto, da? Da Gini pogodi me onako random, nije. Jao. Nema veze. A? Nije ni prvi ni posljednji game da smo gubili. Dobio sam A, brate. Jesam dobio C. Mogu ga da odjaviš klip. O, brate. Ništa, ovdje završavamo klip. Izgubili smo, nažalost. Rascepali su oni nas. Da, rascepali su oni nas. Ništa, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.